Idemo da igrašane, United Force prati, za uvek verni smo tebi, nikada nećemo stati. Dobro večer svima. Hteo bih da čestitam našim igračima na jednoj energiji koju su uložili do poslednjeg zvižduka sudije. Istovremeno, zaista iskrene čestitke ekipi fudbalskog kluba Rad na onom što su radili poslednje dve utakmice protiv Mačve i danas protiv nas. I fudbalskom klubu Rad i mom kolegi Radojičiću želim iskreno sve najbolje i klub sa ovakvom tradicijom. Klub sa ovakvom tradicijom je potreban srpskom fudbalu i nadam se da će mnogo ranije, no što je bilo u proteklih nekoliko godina, da reše svoj status. Ono što je interesantno za današnju utakmicu u kratkim crtama je da smo mi veoma kvalitetno počeli ovu utakmicu i nekih 35, 6, 7 minuta odigrali onako kako smo zamislili, kako smo hteli i postigli smo taj gol na vreme. I onda je za nas bilo mnogo lakše jer su nam se otvarali neki prostori i onda se desilo da, pošto mi važimo za ekipu najmlađe u ovoj Superligi, a onda ima ona uzrečica ko sa decom legne, desi mu se ono ujutro da se tako budi i onda zbog naše gluposti i neozbiljnosti onda primimo gol. Zaista ne bih hteo da umanjim pogodak koji je postigao fudbalski klub Rad, ali apsolutno u momentu kad smo mi kontrolisali sva dešavanja smo primili gol, a onda smo mogli u roku od tog 30 i nekog minuta do kraja poluvremena da primimo 3-4. I zaista ne bi bilo nezasluženo da na poluvremenu, bez obzira što ja mislim da smo mi bili kvalitetnija ekipa, da je bio rezultat možda 4-1 za Rad u tih 6-7 minuta, što je posledica naše mladosti i izgubili smo, bili malo kompas. I dobro je što smo se na poluvremenu onako skupili i veoma kvalitetno odgovorili na izazov. Ovakva pobeda kad preokrenete na gostujućem terenu sa ovom mladošću, sa opet 5-6 igrača koji su mlađi od 21. godine, preokrenete rezultat sa 1-2 na 3-2, ona je mnogo važna u procesu sazrevanja ove ekipe i naravno za nas je mnogo važna jer smo onako u dobroj seriji od 5 utakmica imamo 4 pobede. I ako dozvolite, još kratko bih hteo da kažem, veoma mnogo problema smo imali u pripremi ove utakmice, nismo hteli da to saopštavamo ranije i ja zaista ne volim ljude koji traže ikakva opravdanja, ali smo bili u ovoj utakmici lišeni 6-7 igrača koji su veoma važni za nas i na kraju krajeva nismo mogli da računamo i na Bobu Tedića, a onda Ibrahim Ndiaye je došao prošle nedelje i posle 4 nedelje odsustvovanja u treningu sa ekipom, nekih samo 3-4 dana imao ozbiljnih treninga i mi nismo imali drugo rešenje, morali smo da ga stavimo od početka i želim da mu čestitam na debiju za naš klub i na onom odnosu koji je pokazao. Mislim da će nam ovo biti dobra lekcija, važna pobeda za nas i nemamo puno vremena da nešto slavimo i nemamo razloga nešto posebno slavimo ako smo profesionalci. Moramo već danas da razmišljamo o sledećoj utakmici jer nam dolazi jedan ozbiljan protivnik u nedelju i pre ove reprezentativne pauze moramo da budemo na nivou kakvi treba da budemo. Još jednom ponavljam kolegi fudbalskog klubu Rad, iskreno sve čestitke i želje da nastave sa dobrim rezultatima i ostvare svoje ciljeve. Kako situacija nalaže i kakav je rezultat sada na kraju utakmice, moje da čestitam ekipi Čukaričkog Osvena danas, na Osvena 3 boda, da im čestitam na onome što rade od početka prvenstva i što su odigrali i te utakmice u Evropi dobro i što su odigrali maltene skoro svaku utakmicu kvalitetno u dosadašnjem toku prvenstva. Mi smo u današnjoj utakmici htjeli mnogo. Došli smo do toga jednom fanatičnom borbenošću. Momcima zaista svaka čas i po prvi put možda da kažem da mislim da smo nezasluženo danas poraženi. Jeste da se mi nismo snašli u prvih tih 30 minuta, ali to je sigurno posljedica umora igrača, jer nisam mogao puno da mijenjam i puno da rotiram u pripremi ove utakmice, jer smo imali izuzetno tešku i napornu psihološki i fizički utakmicu protiv Mačve koju smo riješili u svoju korist i ovu smo danas jednom energijom u posljednjih 15 minuta prvog poluvremena, 10-15 minuta
uspjeli da preokrenemo rezultat i do tog dosuđenog jedanesterca, držali stvari pod kontrolom, odbijali sve napade ovaj Čukaričkog i pokušavali kroz kontre i polu kontre ovaj da ugrozimo ovaj Čukaričkog. Međutim, možda nismo u tome uspjeli, možda smo bili malo brzopletima da nas otvorio bio veliki prostor, ali sve posle tog penala i isključenja naših igrača kad smo ostali sa 10 igrača, jako mi je žao što ovi momci nisu nagrađeni barem sa jednim bodom, jer su apsolutno zaslužili barem jedan bod su zaslužili po mom viđenju. Izvinjavam se svima kome ovo smeta, ali mislim da su momci apsolutno zaslužili. Ja im odajem apsolutno priznanje za sve greške koje su napravljene u toku igre i sve to apsolutno krivica na moju ovaj vodenicu i na moju odgovornost apsolutno. Momcima mojim još jednom svaka čast i ovim putem da im poručim da ćemo sigurno napraviti dobre stvari, da ćemo igrati dobar fudbal i nama isto treba ta pauza, ali ćemo sigurno pokušati u ovoj utakmici koja nam je u nedelju da se pokušaju da idemo na 3 boda sigurno, jer ja sigurno ću svaku utakmicu pripremati ekipu tako da osvojimo 3 boda, tako da pokušat ćemo tamo da vratimo bodove izgubljene danas. Šta je tu je, idemo da radimo i siguran sam i ja u ono da rad ove godine sigurno neće strepiti za opstanak do kraja, nego imamo neke visočije ciljeve, a to ću vam reći za jedno otprilike mjesec dana kad počnemo da igramo onako kako ja budem želio od ekipe i onako kako se budu pripremili na način kako ja to želim. Toliko od mene za večeras. Prijatno. Idemo da igrašate, United Voste prati, za uvek verni smo tebi, nikada nećemo stati.